Novopazarski teniser Hamad Međedović ostvario je dve velike pobjede i plasirao se u četvrtfinale prestižnog ATP Challengera u češkom gradu Prostejevu, koji se igra na šljaci za nagradni fond od 90.280 evra. Međedovićev protivnik u borbi za polufinale biće domaći teniser Dalibor Švrčina. 18-godišnji Novopazarac dobio je specijalnu pozivnicu organizatora za glavni žreb, a na startu izuzetno jakog Challengera u Prostejevu za rivala imao dugogodišnjeg top 100 igrača Norberta Gomboša iz Slovačke. U meču prvog kola, koji je trajao sati 42 minuta, 453. na svetu Međedović imao je 12 tasova i realizovao je 4 od 7 prilika za brejk, dok je peti nosilac i 112. sa ATP liste Gomboš iskoristio 2 od 7 šansi da oduzme servis protivniku. Na kraju bilo je 2-1 za Hamada, 6-3, 3-6, 6-2. Njega je u osmini finala čekao 242. teniser planete, Argentinac Facundo Díaz Acosta, koji je u prvom kolu za 2 časa i 15 minuta posle preokreta u 3 seta 6-7, u taj brejku je bilo 2-7, 6-1 i 6-4, nadigrao kvalifikante i 536. na svetu Teransa Atmana iz Francuske. Dileme nije bilo. Međedović je slavio 2 seta 6-0 i 6-2 posle 1 časa i 9 minuta igre. Iskoristio je 5 od 7 brejk lopti, dok Acosta nije imao ni jednu brejk šansu. Jednog od najboljih igrača sveta, ne starijih od 19 godina, u četvrtfinalu Prostejova očekuje 203. sa ATP liste Dalibor Švrčina iz Češke. Švrčina je u osmini finala za 2 sata i 43 minute sa 2-1 u setovima, 7-5, 4-6 i 7-6, u taj brejku je bilo 7-2, pobedio Rusa Jevgenija Donskoja, koji je trenutno 217. na svetu.